gospodine Marinkoviću, da li ste pre svega prvi put ovde u našem gradu? Ne, naravno, ja sam inače glumac Kruševačkog pozorišta i sa Pirotskim pozorištem imamo lepu saradnju, doduše sve ređu zbog ovakve materijalne situacije, ali smo ono, dugi niz godina u saradnji sa Pirotskim pozorištem i oni su nama vrlo dragi gosti u Kruševcu i eto i mi njima. Ovo je sada prvi put da sam u nekoj drugoj organizaciji, znači organizaciji biblioteke, vaše narodne biblioteke u Pirotu, u okviru dodele te čitalačke značke. Naravno, manifestacija Čitalačka značka organizuje se u šesti put. Deca su se zaista potrudila i kao nagradu dobijaju vašu predstavu pod nazivom Kako Nikola dobio brata. Šta će moći deca da vide? To je inače monodrama po knjizi Irene Tiodorović, znači prava onako stvar za ovu priliku. Inače sam sa njom pobedio na Zmajevim dečijim igrama pre 15 godina. Zmajeve dečije igre imaju zimske dečije igre. U okviru njih je festival monodrame za decu, jedini te vrste u Evropi i inače daje samo dve nagrade, nagradu za najbolji tekst savremene monodrame za decu i sveobuhvatno umetničko stvarenje. Tako da ovo je nagrađeno i sa jednom i sa drugom nagradom, tako da mi je to mnogo draga. U krajnjoj liniji Novi Sad, kada nagradu za dečje stvaralaštvo, zaista je dao. Inače sam nagradu primio iz ruku Mire Alečković, tako da mi je to, eto, još jedno zadovoljstvo. Predstava je u stihu, inače, ima 120 strofa, po 4 stiha, ja sam takođe komponovao i muziku koja, neke strofe se pevaju, pa vezuju sled događaja. Govori o jednom klincu Nikoli koji, kad je imao tako 7-8 godina, trebalo je da dobije brata i kasnije, naravno, dobio i šta je on sve to doživio i kako je ovaj, sve doživao što se tiče i srca i glave, jel, i celu tu i durmu znamo svi da rođenjem novog deteta u kući se pravi velika pometnja i veliko spremanje. Tako da, eto, prati tu neku radnju i čak i kasnije malo dok taj mali njegov poraste negde kada ima 3-4 godine. Tako da je to 45 minuta, vrlo je zahtevno zato što prvo monodrama je najteži oblik glumački, a kamoli za decu i kamoli ako traje 45 minuta. Ja sam vrlo ushićen zato što je sala velika ovde prilično i zato što čujem da će biti puna sala i puno dece. Ali nadam se da će sve proći kako treba. Znam da se svima do sada, gde god sam igrao, do Švajcarske, preko Novog Sada, Beograda, Kruševca, Niša, već gde, da se svima jako dopalo, kako deci, tako i odrasli.